Dame i gospodo, nikada u istoriji nije bilo, niti će ponovo ikada biti, tako jednostavno i tako bazično dostavno vozilo kao što je bio Citroen 2CV furgonet. Prva inkarnacija ovoga službenog spačeka pojavila se već 1951. godine sa oznakom AU, pri čemu slovo U označava pojam utility ili ti radno vozilo. Davorov primerak je AK400 iz 1974. godine. Davore, priznaj šta je ispod haube. Da, ispod je motor od 600 kubika i 29 konja sa čitavih 42 Nm. To je dvocilindrični, vazdušno hlađeni motor. Koja je maksimalna brzina, ali ona teorijska? Pa deklarisana maksimalna brzina mu je 110 km na čas. Šta je sa ubrzanjem? Pa ubrzanje, ja nisam siguran, ali mislim da mu treba čitavih 30 sekundi da postigne 100 na sat. Niko zvanično nije merio ubrzanje i na neki način nemoguće je to ubrzanje precizno izmeriti. Zašto? Pa zato što koliko god on sporo ide, uvek može da ide i sporije. Serija furgoneta AK krenula je ranih 70-ih godina i nosila je oznake AK 250, 350 i 400. Šta nam ta brojka govori? Brojka govori o samom obliku karoserije. Znači, postojala je taj AK 250, to je bila najmanja karoserija, najkraća i najniža. Ovaj moj nosi oznaku 400, jer on sa svojih nepunih 700 kila težine može da ponese 400 kila tereta, što zaista zvuči nevjerovatno u današnjim uslovima. Kod Citroena 2CV furgoneta važi jedno pravilo da je restauracija istovremeno i jednostavna i komplikovana, zavisi na šta naletite. Da krenemo od motoristike. Motor je u principu jednostavan za rad, jer nema puno delova, nema puno ni elektronike. Kako da vam kažem, ima ovde 2-3 lampice, ima farovi, ima zadnja svetlosna grupa i to je cela elektronika. Ali spaček nema nešto što ima praktično svaki drugi automobil. Pa konstrukcija motora je takva da on nema puno dihtunga, praktično dihtuje metal na metal. I šta je onda tu komplikovano na motoru? Na motoru je možda najkomplikovanije za ljude da našteluje paljenje, pošto mnogi ne znaju gde se platine nalaze, a one su smeštene, odnosno sakrivene iza ventilatora, pa je pristup otežan, a takođe i štelovanje. I ono što je genijalno u samoj konstrukciji tovarnog dela, to je noćna mora kasnije u restauraciji, pa da to pojasnimo. Njihovo genijalno rešenje je bilo kako ojačati taj jako tanak lim i smislili su da ga naprave rebrastog, valovitog, takozvano, i to zadaje velike muke limarima, koji nas inače psuju i kad pristanu da nam rade auto, jer teško ga je naći, a još teže uklopiti. Svaka restauracija nosi u sebi prepravke. Koje su bile tvoje? Ubačeni su prednje disk kočnice i radi veće bezbednosti rikverc svetlo i svetlo za maglu. Promenjen je i prednji branik, stavljen je sa modela Safari i preokrenuo sam zadnje sedište koje je fabrički bilo klupa, a ja sam ubacio 2 originalna spačekova sedišta. Šta znamo o radnoj istoriji ovoga konkretnog primerka? Ono što ja znam je da su oni korišćeni u pošti u Novom Sadu, a konkretno za ovaj primerak znam da je imao natpis servis za veš mašine, kad sam ga ja kupio. I verujte mi, još uvek može da stane jedna veš mašina.
tako da ako vam ne treba vaša veš mašina, doći ćemo po nju. S obzirom na to da si sam radio restauraciju i da si koristio najkvalitetnije originalne delove iz uvoza, koliko je ovaj automobil pouzdan? Automobil je prilično pouzdan. Mi sa njim dosta putujemo, obilazimo te svetske susrete. Najdalje što smo bili, to je Škotska, a idemo ovde po regionu. Zadnji put smo bili u Sloveniji, bili smo u Hrvatskoj, bili smo na svetskom susretu u Španiji, u Poljskoj, u Češkoj, tako da... Bez greške. Bez greške. Zaista bez jednog kvara. I pre nego što parkiramo AK400, da vam kažem nešto, posjedovanje automobila iz grupacije Spaček nije samo imate auto, to je automatsko učlanjenje u klub nekih jako zanimljivih ljudi, je li tako? Pa jeste, svi su opušteni, duželjubivi, gostoljubivi i na susretima inače. I ti susreti su svake 2 godine. 2027. se održava skup u Holandiji, a 2029. će biti u regionu ponovo u Makedoniji. Drugim rečima, ukoliko želite da proverite da li je tačno ovo što smo rekli, nabavite Spačeka, restaurirajte ga do 2029. i proverite u Makedoniji.